evo, ugradio sam i osvjetljenje, stigla je struja, nije struja, struja mi je, evo sam da kažem šta se sad trenutno dešava kod mene, isključena mi je struja u kući, ali uzimam struju dujaka preko produžnih kablova. Evo, to ovako izgleda. To su ti produžni kablovi, ovo mi je tablet, ovo mi je isto tablet, ovaj, i uspio sam nekako da montiram, sad stiglo je svetlo, da isključim ono. Eto, kod mene, ja obožavam tebe i Jovane jako puno. I Niš, naš grad, i ovaj, i celo naše društvo iz Niša, blisko, ovaj, eto, uspeo sam da montiram, ja sam vaš komandant, i šta ja kažem, da me sluša garda iz Niša, ovako. Ti si komandantkinja. Komandantkinja i ja i ti smo par. Par komandanata. Šta ima novo? Ima upravljam sa 5000 Rumuna. Znači, koji mogu da se odazovu u svakom momentu. Povezan sam sa jednim poznatim rumunskim fudbalerom, s kojim delim 5000 prijatelja Rumuna, koji su, 200 od njih su milioneri, više od 1000 su fudbaleri i tako dalje. Ja sam za 30. rođendan dobio 1000 čestitki od Rumuna, mojih Rumuna. I tu sam se pokazao kao komandant. Komandant Aleks. I obožavaju me i sami šalju obožavajuće poruke, non stop. I tu imamo puno prijatelja. Iz Kikinde družim se sa društvom iz osnovne, da ti ne nabrajam to, to je sad već opširno. Ovaj, i tako, eto. Ovaj, prestao sam da se družim sa bratom Radovanom, jedino time sam dobio još više prijatelja. Od rodbine bila mi je pre neki dan tetka Dragana, raspoložila me, ona radi u policiji, nažalost umro je njen muž pre 2 godine, ovaj, on je bio šef policije 10 godina, 90-ih godina bio je šef u Kikindi, kikinske policije. Žao mi je čovjeka, stvarno je bio dobar, podržavao me u fudbalskoj karijeri i tako dalje. I okupio sam, tu imam našu ekipu, ja sam komandant, ti si komandantkinja glavna, a baš će nas brigati za sve kad ja popravim potenciju, pa kad se meni posle 12 godina digne prvi put u životu. E onda, malo ćemo misliti o planeti. Šta da uradim? Eto. To je to. To sam hteo da kažem, upalilo se svetlo. I sad ću ja nešto ćemo, ubaci se i ti isto, nemoj tako da mi, ovaj, u stvari kako hoćeš, sve jedno, mi se vidimo kad se meni digne. A 12 godina mi se nije digno. Kad smo se upoznali, dizu mi se, ali mogli smo da se nađu, nešto se dogovarali, ali bila neka situacija, ne znam šta da već. Šta ja znam. To je već prijatno ćemo kad se nađemo, znaš. Ovaj, uglavnom ove snimke delim samo sa tobom i sa onom najbližim. Ne delim po internetu i
da drugi gledaju, tako najpametnije i tako da se čujemo. Jer ne mogu trenutno da dođem ni do Niša, ni do... da sklepam nešto, treba mi pomoć. Desilo mi se nešto... jako, jako čudno. I tako, selim se sad u drugu sobu tu u kući. Biće toplo vreme, ja da čekam da igram fudbal i tako i volim te, pozdravljam te i komandanti, ajde ćao.